bez ustručavanja. Dobro večer, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Ovo je prvi deo emisije koju smo posvetili priču o životu Mileta Novakovića, bivšeg načelnika kriminalističke policije, koji je došao u studio KTV televizije da podeli sa nama svoju životnu priču. Dobro večer, hvala vam što ste ovde. Dobro večer. Najzad, dogovarali smo intervju, da kažemo, godinama i jako mi je drago što ste ovde. Pa bili ste toliko uporni, inače ja stvarno u zadnjih godina gledam da izbegnemo ovakve emisije. Bio sam mnogo puta, pojavljivo se pričao, držao tu našu istinitu priču oko tih događaja 2000. godine, ali se pokazalo da istina je dosadna, istina nikome nije interesantna, više puta ispričana, i onda pratio sam komentare posle nekih mojih emisija. Pola komentara je negativno, pola pozitivno, a uglavnom dosta komentara ima, Mile je baš dosadan, stalno ponavlja iste priče, zato što se držim istine. Ne mogu ja sada kao pojedini samozvani analitičari da pričam sve i svašta. I naročito zato što sam onda bio meta raznih tih samozvanih Petrušića, Nikića, Vrzića, koji pričaju svoju priču i šta ih briga. O tome nemaju pojma, ali dodaju, prave teoriju zavere, i očigledno mnogim ljudima je ta teorija zavere daleko zanimljivija od istine. Istina je suvoparna, ispričana, više puta pročitana, i onda nije interesantna. Recimo, sada u zadnjem periodu daju prostor na jednoj od ovakvih emisija nekom, zove se Branković, Zoran Branković, zvani Lepi. I on sad 3-4 puta se pojavljuje po 3-4 sata i priča sve. Dečko je dečko. On je jedan od retkih živih tih iz nekih perioda kriminalaca, recimo žestoki kriminalaca. Prosto i ne znam da li je ikad on bio neki žestoki kriminalac, ali nije važno. Sada u emisiji reporter kao ti kaže, pita ga, a šta mislite o Miletu Novakoviću? Sad pitaš jednog kriminalca koji je 30-40 godina narkoman, koji je ceo svoj kraj gore u Braće Jerkovi zatrovao drogom, koji se bavio razbojništvima, ko zna još sa čim, i ti ga sad pita šta misliš. I on kaže, kad ga vidim na televiziji, ja to gasim, ja to ne... Pa evo da vam ispričam slučaj, totalno izmišljena, čovjeka nikad nisam video, a ne da bude bio na načelnik službe tada, i on pričao o nekom događaju u njegovom stanu, kad su mu dali privodili brata ili šta ja znam. I sad, šta da vam pričam o Miletu Novakoviću, kad je predamno, to prilikom nekog pretresanja stana, šutnuo u stomak moju trudnu snajku. Sad ja sam kao neka zver, ja sam šutnuo neku ženu, veze nemam, nikad nisam bio kod tih Brankovića, niti znam za njih ko su, šta su, jer nekad sam se, dugo sam se bavio, 15 godina sam samo radio na drogama, oni su već i u tom nekom periodu bili aktivni. A sad on priča taj neki period 90. godina, kad sam ja već bio načelnik kriminalističke policije, kad sam bio načelnik SUP-a Čukaricu, veze nemam sa tim, ali ko te to pita. I sada šta se deša? Ta medijska kuća, već kako se zovu, izvuče taj deo, i tamo gde na Google ukucaš Mile Novaković, ti sada jedna od stvari je ovaj detalj da sam ja šutnuo trudnu ženu s tom. Sad gledaju to drugari, prijatelji, ljudi, znaš, mogu zamisliti kako te ljudi onda, kojim očima te gledaju, kad sam ja eto takav budala, takav monstrum. I onda sam počeo da izbegavam, za novine dam neki komentar za neke aktuelne događaje, jer mnogo
mnogo tih nekih novinara iz nekog mog naročito perioda znam i onda mi je glupo da, da nešto ne komentariš, jer znam da oni neće taj moj komentar zloupotrebiti. E, sad ima kontra. Ja, recimo, za jedne novine tražem i da komentarišem neku Šešeljevu priču iz ti događaja ubistva Đinđića i ja normalno šta ću da kažem, Šešelj priča šta god hoće i izmišlja, lupeta i može mu se, šta on ima prostora, svaki dan je na televiziji da može da uređuje televizijske emisije i da vodi. I sad, kažem, to nema veze, to nikakve. Taj novinar odmah nekorektno odmah zove Šešelja i kaže Milen Novaković to rekao. A to je bitanga, tog treba u zatvor, taj nije smeo da izađe iz zatvora i tako te neke priče. Onda postoji taj neki Nikić, samozvani, on nikad nije radio u policiji, predstavlja se kao visoki oficer policije, radio navodno u Prištini. On izmišlja, čovjek, zanimljivo priča, verovatno za mnoge. Znaš, ali ko zna, on sve izmišlja, nikad nije radio. Bio je saradnik tog nekog odelenja za suzbijanje narkotika u Prištini. Dobro je govorio albanski jezik i onda su ga koristili kad treba negde da se otkupi neka droga, da se uđe u neki posao. I to je radio, nikad nije radio, ni dana nema u policiji, ali se predstavljaju oni ga i gura. Između ostalog onda on to komentariše moje knjige, izmišlja, vadi nešto iz konteksta. Ma strašno. Isto i gospodin Petrošić, koji isto zanimljiv, ja volim da ga slušam. Čovjek priča sve i svašta, ali vrlo lepo, vrlo zanimljivo. Napisao knjige i jedan i drugi. I nešto sam pratio i tu njihovu delatnost. Ali onda jednom listaju ovu knjigu i onda izvlače pojedine stvari i komentarišu da to nema veze, da je sve laž, da je sve prevara, što nije. Eto, to je otprilike jedan od razloga što sam malo stao i olenio se i više nisam prisutan na televiziji. Vi ste toliko bili uporni da nisam mogao da eskiviram, ne vredi. Zato što meni je cilj da se čuju sve strane, odnosno cilj mi je da se čuje istina. Ja sam čitao vaše knjige, čitao sam zvaničnu verziju, čitao sam presudu, čitao sam suočenja svedoka tokom postupka i tako dalje i tako dalje. Ove ljude koje ste nabrojali, spisak je mnogo duži, ljudi koji obaraju zvaničnu verziju, ali opet kažem, vaše knjige, vaša priča, zvanična verzija je toliko ubedljiva u nekim tačkama da je gotovo neoboriva. Dakle, ova druga strana ne nudi neke dokaze koje bi poljuljale ovu verziju. Dakle, istina, u pravu ste, jeste dosadna, jeste zato što je jednoznačna i jednosmerna. I čovjek koji govori istinu, govori je i u 2003. i u 2023. Nemam kud, moram to zadržim toga, ne mogu da izmišljam. A oni koji pokušavaju da kandiduju neku drugu verziju, njima je polje otvoreno. Mogu da govore i da pričaju i da priču navode na bilo koju stranu i to je narodu interesantno. Ali politička zloupotreba tih teorija zavere je jako, jako interesantna. I zato sam bio uporan da vas dovedem upravo u ovu emisiju, jer i u ovoj emisiji su bili ti ljudi koji su pričali kontra zvanične verzije. Ja sam pokušao da ih suočim sa nekim dokazima, ali... Pa, evo, u pravu si, pratio si to. 20 godina, svi pričaju o nekoj novoj priči, stalno izvlače neke nove treće metke, ne znam, doleteo tog dana avionom neko iz inostranstva, on je pucao na Đinđića, a Zvezdani i ovi koji su bili tamo u onoj sobi su samo bili kao neki dekor. Što bi oni bili nekome dekor da neko puca iz drugim? To je suluda neka priča. Ali ne vredi, ko to onda kad krenu tu priču o Meljaku, o Šilerovoj, o gde su njihove pare. Ima tu peše se neke stvari iz te priče o ubistvu Đinđića i o zemunskom klanu, gde se stalno ta pita i vrlo je teško odgovoriti i ubediti ljude da to što ja pričam je tačno. Srećom,
sve ono što je prošlo policijsku istragu, optuženje, presudu ovoliku, da su svi dobili maltene maksimalne apelaciju, ni jedan jedini od tih dokaza nije tačan. Ajde kad smo već kod trećeg metra, ja samo ponavljam jednu stvar, a oni to nikad neće da kažu, taj Vrzić ti to nikad neće reći. Mi smo obavili razgovor sa svim ovim koji su bili dole u grotlu, u dvorištu, znači obezbeđenje Đinđićem, koji su izneli tu priču zahvaljujući Verovoviću koji je, kad se oporavio, napravio tu priču da se čulo treći metar. Trasolozi i ovi analitičari, svi su to mnogo lepo objasnili da su oni čuli tri zvuka. Prvi zvuk opaljenje, drugi zvuk udarac u Đinđića i u štaku tu, treći zvuk opaljenje, taj treći drugi metak, taj nije rikošetirao je i otišao je tako da se nije čuo dole četvrti, to bi bio recimo četvrti zvuk, ali ostala je ta priča, treći metak. Onda oni pričaju o nekoj drugoj Birčanovoj ulici sa suprotne strane. Na onom snimku koji se vidi, svi iz obezbeđenja trče prema admirala Geparta, niko ne ide prema Geparta, znači da su locirali, da je sa te strane došao me, ali džabe, ti to možeš. Ti to možeš da pričaš kome hoćeš i džabe to. Ali vidite koje su sve opasnosti vašeg posla. Nisu to samo kriminalci, već su i oni posmatrači, oni koji ocenjuju vaš posao. Dakle, policijski posao se izgleda ne završava onda kada predate značku i kada skinete uniformu, nego traje tokom celog života. A otkud vi u policiji, šta vas je motivisalo, kako ste postali policajac? Pa, jednom sam negde ili napisao ili rekao da sam se slučajno zaposlio u policiji, onda i tu su odmah komentar da u policiji se slučajno zapošljava. U tom periodu, to su 70. godine, ja sam se zaposlio 75. godine, bilo mnogo posla na mnogim stranama. Vrlo malo je ljudi bilo zainteresovano za rad u policiji. Stalni je maltene konkurs bio za 29. za kriminalističku policiju. Ja sam tada živio u Studentskom gradu, studirao političke nauke na 4. godini, a pre toga sam završio Višu školu za socijalni rad, za socijalnu politiku i nastavio 3. godinu na političkim naukama tog usmerenja socijalne zaštite, socijalne politike. I pošto sam stalno od srednje škole čitao novine, stalno vuko politiku za sobom, čitam na nekom predavanju, negde čitam novine i vidim konkurs, 29. raspisao konkurs, traži 30 radnika srednje, ove više i visoke škole društvenog smera. Ja sa jednim kolegom koji hoćemo da konkurišemo, dogovorimo se i konkurišemo, skupimo ta dokumenta što su bila, pošto je on malo bio gabaritniji nego što bi trebalo za policajca u to neko vreme. On je vrlo brzo otpao, ja sam ostao. I onda su nas pozivali na te neke razgovore, pa test inteligencije, pa tog nekog opšteg znanja, pa fizičke provere, tako dalje. Da sam ostao i dalje čime pozivaju, znači ostao sam u nekoj igri. To je bio početak te 75. godine. Krajem i već je krenulo leto, raspust, rekao nema od toga ništa, ali me niko nije obavestio da sam otpao. Negde, početkom jeseni, su me zvali na lekarski pregled. I neko mi kaže, ako su te zvali na lekarski pregled, znači da si u najužem izboru za prijem. I tada nisam verao. Negde, početkom novembra, u Studentskom gradu sam živeo tamo, dođe mi telegram da se javim 11. novembra na posao u 29. Tek tada sam roditelje i upoznao, oni nisu znali da sam u to vreme. Većina se ljudi koji završi fakultet vraćaju, mali gradovi su radili, moje Prijepolje je živelo, imalo dobru industriju, moglo se lepo tamo i zaposliti i raditi. Moj otac je već projektovao i našao u nekoj firmi.
Zanimljivo, nisam rekao, moj otac bio milicajac. Uh-huh. Na, i to je verovatno nešto možda povuklo i od toga. Dalo vam dodatnu kvalifikaciju. Tako je. I onda roditelji, mo gde ćeš, šta, kako, Beograd, mi smo mislili da se vratiš, svak voli verovatno da se deca vrate dole. Onda pomogne majka i sestre, kaže, ma kakvi, bolje, Beograd nekako kad je već se snašao tamo, ja sam već 4-5 godina u Beogradu, živio sam u Studentskom gradu i počnem da radim tog novembra kao pripravnik. Nas su 30 primili, to je tada bilo i nikad se više nije ponovilo. Svih naš 30 su držali zajedno, onda smo imali ujutru predavanja, otprilike kao da nas neko pripremio za državni ispit. Znači sve ono što nismo imali kroz neko školovanje, onda su dolazili stariji policajci, pričali o krivični zakon o krivičnom postupku, onda taktika, tehnika policijskog rada. A onda smo svih naš 30 prolazili kroz sve službe u 29. i to je trajalo godinu dana, sve do polaganja državnog ispita. Svi smo bili zajedno, ali smo prošli sve službe. Kad smo prolazili kroz ovu službu za suzbijanje, tada su pričali više suzbijanje narkomanije nego suzbijanje narkotika, meni se to nešto svidalo. Iskreno, onako, vidio sam kakva je tu neka atmosfera, onda su nam pričali šta rade, kako rade ti koji su, pa bilo je 5-6 njih koji su to radili. I ja i kolega Bora Radišić, pošto smo se u tih godinu dana družili, dogovorimo i ostavili su nam prostor, pre nego što su nas rasporedili ko će u koje odelenje, da i mi damo neku svoju želju i nas dvojica se javimo, hoćemo ovamo na droge, oni svi kakve droge, niko neće, svi hoće krvne delikte, svi hoće razbojništva, teške krađe. Ovaj deo pravnika, ekonomista sa fakultetom, vole privredni kriminal, ali u redu je to. I obe ručke nas prihvate da krenemo kao pripravnici u to odelenje za suzbijanje narkotika u 29. Takozvano, tada je bilo 7. odelenje, kasnije kad se odvojilo. 7. odelenje je bilo sa 2 odseka, jedan za klasični šverc i jedan za suzbijanje narkotika. Mi smo pripali ovom odseku za suzbijanje narkotika. Načelnik je bio Špiro Otašević, čuveni policajac, baš onako legenda, od koga smo kasnije mnogo toga naučili. Onda u to vrijeme bilo fenomenalni vrsni policajaca koje smo gledali kao bogove, kao legende. Toma Jeremić, Sima Maksić, Mele Jovanović, Ratko Brakočević, onda od ovih mlađih Gera, Laza. Mislim, to je baš bila jedna elita, Mirko Gojković. Elita policijska u kojoj smo gledali stvarno sa velikim poštovanjem. Mi kao pripravnici onda smo se polako uklapali. Šta je tada taj odsek za narkotike radio? Uglavnom, nisu mnogo jurili tu neku trgovinu preprodavanja. Droga se u to vrijeme prodavala na mestovima gdje su se okupljali. Znači, to je bio Šumatovac, ispred Šumatovca, taj zlatni trougao što su pričali, Lipa Šumatovac, kod politike, a drugi Trg Republike, kod konja. I tu su se okupljali uživaoci i okupljali su se ovi koji dole. I onda... Ali koliko je to, pričate o 76. već, 76. i 77. i kada posmatramo taj period, vjerovatno je ta droga bila vezana za rock muziku, za punk muziku, da nije da tek 80-ih dolazi heroin i ove teške droge i u Beogradu i u Srbiju. Koliko je bilo posla za vas u tom periodu? To su početci drogiranja. Tada je najaktuelniji bio hašiš. On se posle negde
ovaj, sa ovom modifikovanom marihuanom i kvalitetnom marihuanom pogubio. I kad je ušla ova hemija toliko, tada je hašiš bio otprilike ta neka droga, baš za, za ove ovaj, ljubitelje o koje si pomenuo. Ipe Ivandić ovaj, je bio iz Bijelog dugmeta, poznat da, da je bubnjar, i da je uhapšen su, jest, i zbog hašiša je pao. Sve zbog hašiša. Mm-hmm. Ovaj, heroin se još nije pojavio. Da, te to tek 80. Teža droga je tada bio sirovi opijum. Sirovi opijum iz Makedonije, oni su pod nekom ovaj, kontrolom uzgajavali maki, pravili te pogače sirovog opijuma, koja vjerovatno je se koristila za, u farmaceutskoj industriji već, ovaj, ne znam zašto sve. Ovaj, a onda ti Makedonci koji su ovaj, pod kontrolom to ovaj, proizvodili, onda su odvajali ovaj, jedan deo i prodavali. To mnogo ružno bilo, to su pogače kao, kao grumen uglja. Jedan veliki, i onda to se kupi, to se seče nožem ovaj, u komadiće i da bi se drogirao moraš negde da imaš grejno telo, jer to u kutlaču se stavi pa se meša i dok se dobro ne rastopi i uvlači se u špricu, to je ružno, ovaj, kao naftu neku, da, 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 da se drogiraš naftom, tako je to ovaj, izgledalo. E, to su ti neki početci ozbiljnog drogiranja u gradu, pored ovog ovaj, hašiša, o, verovatno marihuane i u to neko vreme. Od hemije LSD je jedini bio povremeno neko, od, ali droga je mogla samo da dođe preko ovih ljudi koje si pomenuo, koji su se malo domogli inostranstva, roditelji ili su se nekim poslom ili su bili predstavnici naše države negde u inostranstvu, pa su oni nešto školovali i preneli ovaj, tu priču ovaj, iz Evrope. Jesu li kazne bile visoke? Pa nisu u to vrijeme, ovaj, bila su ta dva krivična dela. Jedno za trgovinu ovaj, drogama, a drugo za davanje radi uživanja. E, to je bilo krivično delo koje su najčešće radili. Znači, ovaj, dobio informaciju da je negde, ovaj, neka, održava se neka žurka, oni su to zvali orgije, upadne se tamo, nađe se ovaj, to i sad odgovoran je taj koji je nabavio drogu, odgovoran je ovaj, taj koji je iznajmio stan, to, to je krivično delo bilo, iznajmljivanje stana ovaj, radi uživanja, a ovi ostali uživaoci, ako se kod nekog prođe, onda je to bio prekršaj, nije bilo kao sad, sad je maltene svaka količina koja bi se našla kod nekog, ovaj, potpada kod, kod, kroz krivično delo, tada je krivično delo bilo samo ovo, prodaja i, ovaj, i davanje radi, radi uživanja i pisale su te prijave, to se slikalo u novinama, ponovo otkrivena ovaj, grupa koja se drogirala, koja je tako, to je otprilike bilo. A, a mi mlađi kad smo došli, onda smo vidjeli da tu ima dosta prostor. Znači, dođemo tamo ispred ovaj, Šumatovca, sakrijemo se u neki hauster, posmatramo, gledamo. Znači, ovaj, tamo kome najviše pro, ovaj, prilaze, znači, ili daju pare, pa on onda negde odlazi, najčešće je tako, oni se skupljaju, onda svi tu daju tom jednom tipu koji, koji ima šemu, takozvanu, i on sa parama odlazi negde kup. E sad mi ili njega pratimo, pa ga tamo lovimo na mestu gde je, gde je kupio, ili čekamo da se vrati, pa kad podajli ove, ovim, pokupimo i njih i tako. Šta je bilo zanimljivo? Ovaj, ne znam, ovaj, kasnije ćemo pričati o tome da uporedimo period. Kogod je u tom periodu pao, uvek mu se dala šansa da se vadi. Znači da ispriča i da, ako želi, namesti toga koji je, od koga kupuje. Znači da bude saradnik, znači, odnosno doušnik. Pa otprilike, da, daleko je do, do doušnika, do saradnika, ali da vadi sebe. Tog momenta, ako hoće da vadi sebe, evo ti prilike, gde si kupio, šta si kupio, ili ispričaj, ili idi ponovo naruči. Uglavnom se naručivalo na telefon, ali tada fiksni, tada nije bilo mobilnih. I onda zove tamo, kaže, evo imam novu lovu, i skupio i tako uradi. I taj, kad padne, znači ako je ovaj pao sa 2 grama, taj padne sa, sa 5 grama, i njemu se ista uvek ova šansa dala, da idemo dalje i tako se nekad desi
po 5-6 u jednom nizu, ako se dobro razvija posao, nekad se prekine, nekad neće da naš primi na sebe i neće. I uglavnom smo tako krenuli da radimo, onda se polako skupljala još neka mlađa ekipa, pored nas dvojice koji smo krenuli to operativnije da radimo, uklopili su se još neki mlađi i polako, do početka 80. godina kad je ušao heroj. To je bio udar neviđen za Beograd, preplav heroin je tako brzo našao uživaoce, interesentne i osvojio je sve. Sve ovo ostalo je palo u zapećak, više nije bilo važno. Da. Heroin je preuzeo. Stajemo ovdje o heroinu u sljedećem delu, ostanite sa nama, priča je još zanimljivija. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Slušamo životnu priču Mileta Novakovića, bivšeg načelnika kriminalističke policije. Gospodine Novakoviću, stigli smo do heroina. Kažu da je heroin početkom 80-ih preplavio Beograd. Heroin se vezuje i za novi talas, za grupe koje su nastale u tom periodu 80-82. Heroin je pokosio čitavu jednu generaciju. Šta je policija radila? Postoji teorija da je policija namerno gurala heroin u tu omladinu kako bi pasivizirala tu omladinu, kako ona ne bi vršila neke subverzivne radnje protiv režima. Vi ste bili deo tima koji je suzbio tu vrstu narkotika. Šta je heroin uradio Beogradu i toj generaciji? Zanimljiva ti je ta teorija, to prvi put čujem, pravo ti kažem. Ali ajde, jedna od tih nekih teorija, nek prođe i to nema veze. Znači nije tačno? Taman posao. Heroin je vrlo brzo osvojio tu mladež. Najviše te već koji su krenuli u neki kriminal. Znači, najviše su stradali ti sitni kriminalci, džeparoši, ove stanđije, ovi koji su krali automobile. Oni su krenuli, prvo se krenulo da se šmrče, a onda su između sebe, to im se očigledno svidelo. Ja sam 100 puta kad pričam sa nekim u tom periodu, pa vidi kako si lep dečko, pa što ti ovo treba, pa kradi tamo, ti si uvek bio dobar lopov. A on kaže, gospodine Mile, probaj pa ćeš vidjeti. Otprilike je to heroin. Znači, da ne hvalim ga, ali da se zna da je mnogo opasno ko krene da proba. Sada ti koji su počeli da šmrču, vrlo brzo im nedostaje para. Za nos treba mnogo više i onda krenu na špric, krenu na venu. Daleko manje treba i daleko bolji efekat. Znači odmah u krv i odmah efekat taj neki koji on želi da napravi daleko veći nego kroz nos. I onda su krenuli, onda cela generacija tih kriminalaca, recimo Zvezdare, Banovo, Brda, Čukarice, gore, svi su otišli. Opet da ponovim ovo, više puta smo, kad vidimo neko kasnije, na šta se napravio za godinu, dve dana od jednog pravog dečka, pravog, 100 puta smo čuli komentar policajaca, kaka šteta, kakav je to lopov bio, kao šteta mnogo što je otišao tom strastpucu. I onda su krenuli, odmah je neko osjetio i biznis, uglavnom ti koji su počeli se drogiraju, počeli su prvo i da donose. Je li to mnogo više para bilo u pitanju u odnosu na hašiš i LSD? Daleko veća zarada, daleko veće interesovanje, jeste. Onda nabavka više nije bila problematična, za hašiš se negde trebalo doći iz nekog Pakistana, Indije, već ne znam odakle, a ovo je tu, iz Kosovo, Bugarska i Istanbul. Sve je otprilike preko Turske, preko Istanbula.
šta je zanimljivo kad je heroin u pitanju? Glavni trgovci heroina su stvari, to je bio porodični biznis. Znači imali smo naše ljude sa područja Kosova ili sa područja Sandžaka, Novog Pazara, čiji deo familije živi već odavno u Turskoj. Deo je ostao u Novom Pazaru, a deo u Nemačkoj. I oni su sada napravili tu transverzalu njihovu, da transport ide samo u okviru porodice i vrlo teško da nađeš uporište, da uplivaš, da uđeš, da se provali, jer oni to drže, ne uključuju nikog drugog, sem nekog iz njihove porodice. Tako je bilo i sa ovim albanski deo sa Kosova, tako je bilo i sa Bugarskom i sa ovim delom Sandžaka. I heroin je dolazio baš, onda su počeli i mi da jurimo i da pravimo velike akcije. U to vreme smo imali fenomenalnu saradnju, to šteta što se to posle kroz ova dešavanja rasturanja Jugoslavije. Mi smo, recimo, Amir Latić je bio šef za droge u Sarajevu, isto poznati tip, i on se kao njegov najveći uspeh to kad je hapsio ove bijelo dugme kompletno sa tim hašišem. Onda bio je Vanču u Skoplju, bio je Dubravko Klarić i Mate Laušić u Zagrebu, onda imali su Crnogorci u to vreme, maltene su prikazivali da oni nemaju problem drogiranja, tako da eto, ne mogu ni da se setim iz tog perioda da smo sa Crnom Gorom imali baš što je danas baš čudno. Koja je najveća akcija koju ste izveli? I onda smo fenomenalno, počeo sam da pričamo o ovoj ekipi sa kojom smo sarađivali, maltene telefonom smo dogovarali, depešu ćemo poslati naknadno, pravili zajedničke akcije, a veliki nam je doprinos dao Peter Dedić. Peter Dedić je našeg porekla negde iz okoline Pančeva, davno roditelj njegov ili rođen u Americi, i bio je predstavnik DE za Evropu sa sedištem u Beču. I onda je on sa nama ušao u to i mi smo od njega dobili kvalitetne podatke i nas je onda edukovao i uključio nas u te neke velike zapljene. Tako da smo u nekom vrlo brzo od tih nekih sitnih zapljena krenuli da presecamo te transporte. Šta je isto zanimljivo, što sad ne znam da li iko radi, jer sada se sve nešto drugačije, tužilačka istraga ne može bez nekog. Nikad mnogo, mnogo zapljena bilo na Dimitrovgradu. Taj, možda u Evropi nigde više droge nije padalo nego u tom periodu na Dimitrovgradu. I onda carina i policija kad na Dimitrovgradu nekog uhapse sa drogom, odmah nas obaveštavaju i odmah se neko iz policije uključuje u razgovor sa transporterom. Nije to nikad bio neki važan šraf, ali je transporter bio. I sa njim se razgovara da li želiš da ideš u zatvor, odmah se to kroz taj razgovor preti 15 godina, 20 godina, mada tada niko nikad nije dobio više od 5-6 godina. Bilo je predviđeno 10 godina, ali nikad više nije se u praksi to realizovalo. I nekad neko od tih Albanaca, Bugara ili Turaka prihvati saradnju. I onda krenemo tu priču da zove tamo koga je poslao, da kaže da je ostao u kvaru, da se razboleo, da mu je auto u kvaru, da mora da dođe neko da osmisle dalje. Uglavnom je taj transport uvek išao za Nemačku, išao za zapad negde. Vrlo malo se od tog transporta ovde je ostajalo vrlo malo, jer mi nismo bili neko interesantno tržište. I onda se krene ta priča, čeka se da taj neko drugi dođe da preuzme tu drogu. Uvijek je taj neko drugi važniji šraf od ovog transportera, znači dođe neki
rođak, brat, sin od gazde koji trguje heroinom, pa on padne. Pa i sa njim se obavi sličan razgovor, hoćemo li dalje. I tako u tom nekom lancu nekad se desilo da uhapsimo po 3-4. Pa to je bilo dogovoreno da se sve prebaci na onog... Ko je glavni. Znači, mora da se ispoštuje do kraja. E, zato kažem, sad bi to mnogo teško išlo. Razmišljam, koji bi sad tužilac prihvatio takvu neku kombinaciju? Jeste to bilo van zakona, ali mi drugačije nismo mogli u tom periodu da radimo. Znači, ono njegovo, kao što sam pričao za ovu sitnu, znači ti si namjestio ovog drugog, ti više nisi odgovoran, sve se prebacuje na ovog drugog, ovo tvoje se zaboravlja, e tako je. I za ovo bilo, uvek se nađe neki razlog da nije, postoje još jedan, ali ga nismo uhapsili, nema ga, pobegao, sklonio se, uvek u nekom procesu može da... Može rupa da se nađe, da se kroz nju provuče. Pa, lako je to, i ti koji kasnije padnu, njima nije više interesantno da oni uvlače još nekoga u tu, čini im se da je uvek lakše da oni prihvate sami tu neku odgovornost, nego da prave grupu i tako dalje. Sve to je neka psihologija kriminalaca. Recimo, evo, kako smo najčešće radili, ali već smo sada formirali jednu ozbiljnu ekipu u 29. se baš formirala ozbiljna, mi smo počeli da radimo ozbiljne poslove, znači došli su 5-6 novih, desetak, novih. Nikad mi nismo imali u tom odelenju više od desetak, najviše 15 policajaca. Sad ima verovatno 40-50, pretpostavlja. I onda dovoljno je u toj grupi od desetak da imaš dvojicu koji nose posao, koji znaju da namjeste posao, ovi ostali su svi tu da pripomognu i uvek je to tako. Ne možeš od svakog da očekuješ da je operativan i da može da odradi neki posao. I znalo se, par ljudi nose posao i ostali pridodaju. Rekao sam da smo bili tada zajedno sa Švercom. Ova ekipa za Šverc, oni su radili klasični Šverc. Znači, jurili po buljim pijacama, radili od šuškavaca, do kišobrana, kafe, kasnije do videorekordera, do kaseta, do ovih satova i tako dalje. I oni su isto jedna ozbiljna ekipa bila, rukovodio Špiro Otašević, baš jedna prava policajčina od koga se mnogo učilo. I mu je visprem bio i mnogo tih nekih stvari smo kasnije pokupili od njega i upotrebljavali. Oni su u tom periodu uključili, mislim da je bila neka preprodaja dukata zlatnih, i uključili su jednog njihovog prijatelja koji je bio pravnik u Beogradu, a inače majka mu bila Nemica, otac Srbin, a on živeo i školovao se u nekom periodu u Nemačkoj i odlično govori nemački i baš onako pravi pican Nemac, sređen. E onda su njega uključivali u tu neku akciju, njemu se to svidelo, imao je tu neku svoju, verovatno, u glavi priču zbog čega on učestvuje u tome. I svidi mu se da ga uključimo i ovo. Evo sad, recimo, jedan prost primer kako je to u tom periodu funkcioniša. Znači, padne neko sa nekom količinom droge, krenemo razgovor sa njim, gde kupuješ, kupujemo u Turskoj. Od koga, od ovoga, od onoga, je sad je taj nama nedostupan. Jel možemo da krenemo sa pričom, da imamo čoveka koji će doći iz Nemačke sa parama i da okupi
5 kila, 10 kila već, da ne pretaramo, znaš, odmah prvi posao pa da tražiš 20 kila je sumnjivo. Uvijek se tu kreće od 5 do 10 kila i on onda zove dole, kaže, ja, Bog nas pogledao, upoznao sam čovjeka iz Njemačke, dolazi, e sada. Priča je jedna. Kroz ovu, ni u koga nema poverenja. Taj koga on zove odozdo, on kaže, da, kako da ne. Kaže, pa dođi da se uveriš. I onda sad on dolazi bez robe. Dolazi da se uveri da li je to tačno. Kako to radimo? Znači, on dođe, taj Albanac, Turčin, već koga nameštamo, dođe, ovaj ga naš sačeka. Oni već imaju te neke kontakte od ranije. I organizujemo da sačekaju zajedno Nemca na aerodromu. Našeg Nemca uvučemo u vreme kad dolazi iz Frankfurta avion i on sa torbicom izlazi kao putnik, kao došao iz Njemačke, ga čeka, ljube se, pre toga smo sve osmislili celu priču, ljube se i on, Nemac kao Nemac, neće sa njima mnogo, kaže ovdje je policija ozbiljna, opasna, ajmo mi u bife na aerodromu da popijemo kafu i malo da popričamo i sednu to i on kaže, evo ovdje, malo da se dogovorimo, ja idem u hotel, bit ću obično, imali smo tada tog nekog Kojića, direktora Interkontinentala i obično je tamo bilo najlepše veliki onaj parking i mi sada sa Nemcem pravimo štab u nekoj od soba u Interkontinentalu sa nekom pozicijom da se i nadgleda i parking i kreće ta priča, Nemac u jednom momentu, ne pitaju ga ništa za pare, on samo otvara kofer, u koferu 100.000, 200.000 maraka koje smo uzeli iz Narodne banke. Složene dole. Pitamo, dakle vam 100.000, 200.000 maraka? Pa, uzeli iz Narodne banke na reversi. To nam je najtežiji moment da neko dešavalo se u Njemačkoj da su u takoj nekoj priči da su im maznuli pare. Da su oteli policajcima neki 200-300 hiljada maraka, nikad nisu našli. U tim nekim pregovorima zgrabio kofer, pošto je bilo na autoputu, na autobanu, pretrčao autoban, niko nije smeo od policajaca da trči za njim i tamo ga neko čekao i udaljih se od ove naše priče. I on pokaže, to je momenat za švercere, kraj. Odjednom taj koji je video pare, te pare već vidi kod sebe i sve pada u vodu. Sva njegova opreznost, sve ono što je on, mene da prevare, mene ovo, ono, ne može. Ali kad je video pare, došao Nemac, sačekao ga, on nema šanse. Nemac kaže, op, idem ja u hotel, molim te, ali nema više taj Turčin, ne može on više da kontaktira s Nemca, mora stalno ovaj naš, koji namješta, ovaj naš posrednik. I onda, tada ovaj zove ili kaže, ja ne mogu pre dan, dva, dok ne dođe, iz ove video sam pare, joj, ovo je posao života, ovo možemo da krenemo i stvarno jeste za nekoga ako teško prodaje drogu ili samo transportuje pa uzima jedan mali deo i ubedi tog gazdu da je posao ili odlazi on po robu, mi ostajemo ovde, uvijek ga požurujemo, Nemac u svakom sljedećem viđenju kaže čemu se radi, ovo je neka prevara. Jeste vidjeli pare? Jeste. Pa dajte, ja s ovim parama otiću u Skoplje, imam tamo neku dobru poziciju, dobru vezu, odoše ove pare na drugu stranu, ima ja više vremena da se sa vama bakćem i onda on gleda grčevito, požuruje i sve opreznost polako se eliminiše i onda oni dolaze sa tom robom, taj neki koga je ili ovaj, ili još nekog angažovao, dolazi s autom. Sljedeća priča je, ne možeš, verujem ja tebi, oni mu daju kao uzorak ovo, ali ja moram, kaže, šta sad mi pokazuješ uzorak, a ono ostalo da bude šećer ili brašno. Znači, ja moram u momentu da priđem i da uzmem iz količine i
I on vrti, imali su tada one ampulice za, mm-hmm. za probanje, i on vrti, evo ja imam ove ampulice, ovaj, i pokazuju oni moji, kao joj, ovaj je pravi. I tako se i desi, Turčin dođe sa parkira auto ispred Interkontinentala, naši to prate, tada smo već otprilike imali prateću službu, ovaj, deveto odelenje, ranije nije bilo, ali tada je već oformljen u 29. deveto odelenje i cela ta prateća služba se angažovala i nas, što ima, znači nas je tu 20-ak ovaj, policajaca u kolima okolo, pratimo šta se dešava. On izlazi sa ovim našim posrednikom, dolazi do auta, ovaj tamo otvara, vadi iz nekog epeka, iz nekog šteka, ovaj, vadi taj jedan, ovaj, to jedno kilo ili koliko već ima, 5-6 kila, vadi, on uzima iz sredine i odlazi do sobe, ako bude zadovoljan, dolazi sa parama i završava. On odlazi u hotel, ovaj sa nama daje znak, obično je to ovaj, neko napadno ovaj, češanje po glavi, daje znak, da dogovoreni znak da je video robu, da je roba tu, on ulazi u hotel, mi ovoga na parkingu ovaj, kupimo i završava se, ovaj, nema, Nemca nema. Pričao sam o parama. Mm-hmm. Na aerodrom mi odmah uzimamo pare i vraćamo već sutra u banku, jer više pare nema razloga da se gledaju. Pokazane su. Pokazane, i to on Nemac kaže, to je prevara, šta vi mene terate ponovo, da ja, ovo, šta hoćete, pare, da brojite pare. A, Veliko Trnovo važilo je kao epicentar za trgovinu narkotikom na Balkanu. Pa i dalje, verovatno. Verovatno je i dalje. Da li kažu da policija pokriva. Nije smela da uđe u to selo. Kako ste se vi odnosili prema toj činjenici? Pa nije baš tako da se nije moglo ući, padali su i ljudi iz Velikog Trnovca, ali to je jedna ozbiljna, isto porodična ovaj, priča, maltene pola sela je bilo mm-hmm. uključeno i to im je bio glavni izvor prihoda. Taj Trnovac je na granici između Južne Srbije i Kosova, pretpostavljam, tako baš položaj je specifičan. Pretpostavljam da i dalje ovaj, je Trnovac, a tada je bio obeležen kao, mm-hmm. kao jedno u Evropi od bitnih mjesta odakle ovaj, kreće droga. Bilo je i puno slučajeva gdje smo Albance sa Kosova isto na ovaj sličan način. U tom periodu smo imali te neke stalne operativne veze koje, a malo je to sada teško shvatiti, koje smo navodno pustili da prodaju na sit. Ali morao je u svakom nekom periodu da napravi poneki posao. Kad pretera, onda ga naši ponovo uhapse i tog momenta mora da... Koji se kažete, tolerišete ga da prodaje na sitno? Pa, navodno se toleriše, ovaj, sve to zatvorena priča. Pa dobro, ovaj, vi sad ali, pričate, ali, vi ste u penziji, otprilike, možete da kažete otprilike je to tako funkcionisalo. Ovaj, da biste krupnije ribe preko njega uhapsili. Čuveni Tadija Veca, Peđa Doktor, recimo taj vrlo zanimljiv, taj direktor Peđa, on je bio direktor neke štamparije i sad je ovaj, sekretarica mu je bila ovaj, neka fina, lepa devojka, navukla se na heroin. I sada, pošto su bili u tom nekom ovaj, odnosu, on je finansirao to, ali non stop, dokle to, pa šta je to, pa što treba, pokušavao nekom pričom da je izvuče, kao što se često desilo, onda ona njega uvuče i on postane ekstra narko. I sada, živeo je kod SKC-a, isto SKC je jedno vrijeme bio mm-hmm. centar okupljanja omladine i tako dalje, i tu se u tom parkiću kod SKC-a mm-hmm. se prodavala droga, a on je stanuo, mislim da su mu ovaj, roditelji bili neki visoki vojni oficiri, imali stan preko puta SKC-a, baš u strogom centru grada, i on je tu ovaj, ordinirao. I mi ga uhapsimo jednom, ajde nešto, napravi neki posao, drugi put, i on kaže, ljudi, nisam ja za zatvor, ja ovo radim radi mog zadovoljstva, radi uživanja, ja drugačije ne mogu, moram to nešto nasitno da radim, ali valjat ću vam. I stvarno, ovaj, ne samo što je
što nam je davo informacije odakle ide droga ili namešto nekoga, kod njega puno kriminalaca je prodavalo ukradene stvari. Znači, primao je sve. Znači, zlato, satove, sve ono što je negdje izneto iz nekih stanova, televizor i tako dalje. I onda je sutra već nam da spisak ko je, gde, šta, kako, onda smo ovima iz drugog odelenja koji su radili na teškim krađama davali te informacije ko je obio negdje neki stan, on je pogledao u to je iz tog i tog stana i tako je to radio. Bio je par puta nešto kratko, nije se moglo drugačije, bio je u zatvoru i verovatno je mu puno toga bilo, spakovao se i otišao za London. Zadnja informacija, ne znam sad da li je još uvijek živ, je bilo da je tamo ušao u neki lep, imao neki noćni klub i da se snašao, ali bio je vrlo, vrlo ovako interesantan tip. Ili pomenuh Tadiju i Vecu, to su kreteni kriminalci koji su godinama, ali uvijek kad padnu, znalo se da će da nameste posao i oni maltene da nisu ni bili u zatvoru. Oni su bili već pravi, imali su dobru poziciju iz Makedonije i sa Kosova i onda su uvijek mogli da nameste jedan dobar posao za drogu. Uvijek su to neke količine bile od par kila do desetak kila i to su otprilike, to su te najveće nekad količine u tom periodu. Idemo na kratki predah da odgledamo reklame, onda nastavljamo priču. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Mile Novaković priča svoju životnu priču. Postajete šef, kasniji načelnik odeljenja, napredujete u službi. Kako deluje vaše napredovanje i šta se dešava posle toga? Zahvaljujući našem stvarno fenomenalnom radu, jedan prelovan period je bio iznenadan dolazak u naše odelenje Marka Nicovića. Marko Nicović je došao iz trećeg odelenja, nikad to nije radio, ali je bio vrlo vispren, onda voleli ga novinari, takav kakav je, Bogom dam, i onda je on napravio tu fenomenalnu propagandu našeg odelenja. Mi smo odjednom isplevali tu među prva tri odelenja. Uvijek je krvni delikt i ovo drugo odelenje razbojništva bilo ispred nas, a mi smo onda se tu pojavili i onda smo stvarno i razbijali ovaj posao. U to vrijeme kad je Marko došao za načelnika odelenja, pa bio je jedno dve godine, ja sam postavljen za šefa ovog odseka za droge i nastavili smo da radimo. Marko je sve to lepo, što mi uradimo, znao da prikaže, da plasira i mi smo stvarno i radili smo. I onda je jedan od retkih tada bio obrazovanih policajaca, završio pravni fakultet, bavio se karateom, putovo, dobro govorio engleski i onda je on pravio i te super kontakte sa inostranim policijama, tako da smo u tom nekom periodu ekstra radili. I sada Marko odlazi dole za načelnika uprave, a ja mene postavljaju za načelnika, sad je četvrto odelenje, sad više nije sedmo odelenje, za načelnika četvrtog odelenja, isto i tu dalje imamo, dolaze. Sada dolaze klinci. Najbolji policajci su bili uvijek ovi iz Zemunske škole, znači viša škola. Viša kriminalistička škola iz Zemuna je davala uvijek najbolje kadrove i to su u tom periodu bili najbolji policajci. Kasnije su kroz sistematizaciju ubacili da je pravni fakultet i da je u stvari bilo koji fakultet društvenog smera važniji i onda polako su se pojavljivali raznorazni policajci koji nisu kao ovi iz više škole koji su se samo za to spremali, koji su se upisali u tu školu da bi bili kriminalistički policajci, sve se to negde poremetilo. Ovi dolaze sa fakultetom, dobijaju veća radna mesta, plaćenija, ostaje inspektor, odmah došao i postaje viši inspektor i onda je tu malo poremećena bez ikakvog nekog velikog razloga cela atmosfera. Onda su se ovi sa višom školom
kroz razne neke dopunske fakultete. Taj fakultet iz Skoplja, iz bezbednosti, je jedno vreme bio odu na jedan vikend i dođu sa 3-4 položena ispita i tako se to, samo da bi dobio taj papir da može da prati dalje, da napravi, ne možeš da postaneš šef, ne možeš ništa ako nemaš tako je sistematizacijom određeno. Znači i tada je bilo kupovine diplome? Pa, nije klasična kupovina, ali sve preko naših kolega koji su dole u Skoplju radili. Nekada Skoplje, danas Sava centar. Jest, tako je to bilo. I uglavnom je ta pa onda se završavala defektologija i još par ti nekih fakulteta, a kasnije je otišlo bilo šta da završi, bilo koji fakultet da završiš, to ti se prizna. E sad došao je period kad si ti sad ozbiljan policajac, visoki policajac. Ne bi da ne ispričam ovo. Ja sam živeo u nekom adaptiranoj vešernici. Jedan kolega naš tu živeo u toj zgradi, upadali su im u tu vešernicu i on ponudi meni, ja i moja porodica se tu uselimo i 8 godina, tu su mi se i deca rodila, sam živeo u vešernici. Ali je došao neki period da moramo više, a sad stan, u to vreme nisi mogao da dobiješ isprot 15 do 20 godina službe. To je, i sada je postojao taj kadrovski, da te stavio na kadrovsku listu. Radili smo neki posao u Novom Sadu i završili to lagano tamo, pomogli novosadskoj policiji nešto oko droge i pozove me načelnik, ne mogu da se setim ko je tada, kako se zove taj, znam lik, ali ne znam kako se zove, taj načelnik tada novosadske policije. Kaže, dođe da nešto pričamo, popijemo piće i on kaže, bili ti došao u Novi Sad da budeš ovde šef za droge, a ja sam tada bio već šef u beogradskoj policiji. Ja kažem, dobro, šta, što dobijam? Kaže mi koliku platu i dobijaš stan odmah. Što se vratim kući. Znaš, zanimljivo. Ponuda. Ponuda je ekstra u tom nekom periodu kad živiš u podrumu. A samo da damo kontekst gledalcima, vi radite sa materijalom, sa drogama koje koštaju desetine hiljade dolara, dakle, obrćete i uzimate ljudima, a i, dakle, oštećete ljude za stotine hiljada dolara, a živite u vešernici. Takav period, tako vreme. Samo da se uporedimo sa danas. Danas vaše kolege, kada osvanu na naslovnim stranama tabloida, voze Mercedese, žive u vilama i bave se pevačicama. A tada vi 8 godina kao šef odseka i načelnik odeljenja živite u vešernici. Ne bi upoređivao. Ja bih. To su dve totalno različite stvari. U naše vreme, sve ovo što ti pitaš... Sem pevačica nije bilo. Pevačice, Mercedes i ovo, ono, sve se vršilo sa nekim pečenjem, sa nekim ručkom, sa roštiljem. I tako su se pravile te neke kombinacije. Sada, bez koverte, vrlo teško, bilo šta ide. Neće niko ni sa kim da razgovara kakav ručak, šta ću ja s tobom na ručak. Šta vam žena kaže na ponudu? Vraćamo se tamo. Žena kaže, žena dolazi u obzir, ono, tu iz srca Srbije, kaže, kakav Novi Sad. I ona to minira, ali ja to vešto iskoristim, dođem i moje rukovodice obavestim. Imam ponudu da pređem u Novi Sad, nemojte me ometati, dobit ću stan i ovo. I oni većaju i kažu, posle 2 dana stavit ćemo te na kadrovsku listu, sačekaj sljedeći podelu stanova. Kod nas se 2 puta godišnje delili stanovi, nekad 20-ak, nekad i 100 stanova, a koga stave na kadrovsku listu, on je prioritet, prvo se radi tih 10-ak stanova kadrova, a onda ostalo šta ostaje za podelu. I ja uđem na kadrovsku listu i vrlo brzo, znači sa nekih 10-ak godina, možda 12, rada u policiji, ja dobijem prvi stan, što je u to vreme bilo stvarno, jer nije čekalo se od 15 do 20 godina uglavnom. Strašno. I dobijem stan. Znači, načelnik odeljenja živi kao podstanar 15 godina. Onda Mark odlazi, ja postajem načelnik i 2-3 godine sam načelnik odeljenja, isto nastavljamo posao,
imamo odličnu ekipu, momci su ekstra, većina tih policajaca su kasnije lepe karijere napravili. I Kesi, Zlatko, i Rakić, i ovaj, onda puno nekih njih ovaj, otišlo u druga odelenja gde su se dokazali, jer u našem odelenju je najoperativniji rad bio. To ću morati da ti objasnim otprilike šta to znači. Ovaj, i kad je došlo vreme da, eto, posle tog mog uspešnog rada, da ne hvalim puno sebe, ovaj, načelnik uprave predloži da mu ja budem pomoćnik. Meni se ne ide. Što ću ja sada da idem dole u upravu, da budem ovaj, pomoćnik ovaj, kad volim ovo da radim? Kad... to je problem naše ove policije. Nisu znali da te ispoštuju ovaj, drugačije, da ti daju neki veći rang, veće zvanje i veću platu, a da ostaneš ovaj, do penzije da radiš ono što znaš i što voliš i da edukuješ ljude i da stvoriš more ovaj, dobrih novih policajaca, kadrova. Novih kadrova. I tako sam otišao ovaj, kao pomoćnik da se vratim na operativni rad. Dakle, ovo je loše što ste rekli, dakle, da se pojedinac koji se dokazuje u jednom poslu izmesti na neko drugo tako mesto. Je. I to tamo ne možete obučiti čoveka da mu bude adekvatna zamena, em ste kadar koji ste obučili na potpuno drugom mesto stavili. Šta je dobro u radu, dakle, operativa? Mi u to vreme nismo imali tehniku, nismo imali slušanje telefona, nešto, znači, kompletan posao je bio zahvaljujući operativnom radu. Tada su postojali, i danas postoji, verovatno, ta instrukcija o operativnom radu koja tačno definiše taj način rada i odnos kriminalca i operativca koji ga drži pod kontrolu. To je predviđalo, recimo, informatore i saradnike i najniži prijateljske veze. Prijateljska veza je neki recepcionar, neki konobar koji ti povremeno nešto sugeriše vezano za kriminalce, a ovo informator je već neko sa kojim si bio u tom nekom kontaktu i on te povremeno informiše šta se dešava, daje ti otprilike neke informacije vezano za drogu, a da pričam samo o drogama, ali to je i za druga krivična dela. A saradnik je već nešto sasvim ozbiljni. Znači, saradnik bi bio onaj Nemac i slični ti koji učestvuje sa vama u akciji. Koji učestvuje u akciji, koji služi i on je i on, njemu je predviđena određena nadoknada. Da li finansijska, da li, pošto mi tada nismo imali finansijsku, onda smo gledali da ih zadovoljimo kroz ovaj posao. Jednostavno, odmah da shvatiš, da ne misliš da je neka malverzacija. Ako radi neki klasičan šverc, taj neki, imali smo tu ekipu, Toma Ciganin, njegova porodica iz Zemuna, kompletno se bavila švercom i držali su Buvlju pijacu, Zeleni venac i tako dalje. Njih niko nije dirao, svi su znali da su oni saradnici policije, tu ih nije dirala ni inspekcija, ni carina, niko, ali su oni nameštali poslove mesečno po jednu veliku zaplenu nečeg. Znači, u pregovoru tamo sa tim uvek se ispoštovalo da taj deo njihove robe za koje nisu platili nešto, ostane njima. Prećutno je uvijek to tako i nisi mogao na drugačiji način da zadovoljiš. Jeste to sve sada malo komplikovano objasniti. Da. Sada uključiti nekog tužioca koji o tome nema pojma i ponuditi mu takvu stvar kao što ne može. Zakonski ne može. Slično je nešto bilo ono što sam kažel, pustiš te koji prodaju na sitno. Da, na sitno prodaju, jeste. Da. I ti saradnici su bili ozbiljni i njih smo uključili. Stvarno. Sve to papirološki moralo je da se evidentira. Znači, postoja je instrukcija, postoja je kartoteka i onda si morao tamo da ti visoki starešine potpišaju da će ti taj biti saradnik. Mnogi policajci su bežali od toga.
I onda su imali kasnije problem kad uđu u neki problem sa nekom istragom veze sa kriminalcima. Kažu, pa to je moj saradnik. Odlično, pokaži dosije. Pa kaže, ja ga nisam registrao. Da si ga registrao, bilo bi drugačije i bilo bi verovatno, jer ti si onda u obavezi svaki kontakt sa njim, sve što si uradio, pišeš izveštaje, slažeš izveštaje i mnogo ozbiljno. Drugo, svake godine značajne operativce iz cele Srbije smo po 10-15 dana skupljali negde i držali im operativno radu seminar ceo. I to je bilo obavezno, i to se baš biralo jače policajce u svim sekretarijatima Srbije, skupi se njih 30-ak i 15 dana su negde, uglavnom u višoj školi najčešće, tamo je bilo i smeštaja i onda su, držali smo im predavanje, svi mi neki stariji policajci pričali su im o tom načinu operativnog rada i to je tako funkcionalno. Veruj mi da nemam uvid kako to danas funkcioniše, da li to baš ovako funkcioniše. E, zato smo imali rezultate. Tada, u tom periodu, kad mi nismo ni pomena imali, već je počelo malo da se sluša fiksni telefon za neke ozbiljnije akcije, pričali smo sa francuskim policajcem, pa pričao o nama, kaže, mi smo upropastili policiju i operativni rad i totalno smo zapostavili teren zahvaljujući tehnici. Ubacili smo tehniku, sve je to u prvom vremenu bilo super, a polako smo posle zapostavili stvaranje operativnih veza i sada kaže, ponovo gledamo da se vratimo na stari način rada, to je, ovaj razgovor je bio pre 25 godina, 30 godina, ali otprilike se to negde i kod nas desi. Vaša teza je da policajac bez iskustva na ulici, da policajac bez iskustva u radu sa doušnicima, saradnicima, operativcima i policajac koji se oslanja samo na tehniku i na tehnologiju koja je danas na dohvat ruke, dakle nije policajac koji može da da adekvatne rezultate. Kažete, vi ste imali samo te prisluškivače, a imali ste rezultate koje je poštovala Evropa. Danas je i kadrovski to odelenje desetostruko bogatije policijskim kadrom, da ne govorimo o tehnici koja je uznapredovala, ali rezultati su mnogo slabije nego koje ste vi postizali. Malo pa izađu sa nekim rezultatima. Ne mogu ja sada to da upoređujem sa nekim našim periodom. Vidim da rade ljudi, ali ja veličam naš način rada zato što smo u Beogradu, čini mi se, sve držali pod kontrolom. Znalo se, brate, nema tu pokojni Biža. Ja znao svakog poznatog kriminalca. Uveče kad se u nekoj diskoteci negde dođe do bodenja nožem, dođe do neke ozbiljne tuče, do povreda, do pucanja ili bilo čega, ujutru se sve znao. Svi su i ti kriminalci, ozbiljni, i njima je odgovaralo da se čisti ta neka bagra koja im pravi problem, koja ne znam da se potuče, nego odmah vadi pištolj i tako. E, to su već godine posle. Pa, hajmo na te, Bižić je ubijen. Dolazimo do vremena kada se gubi veza između kriminale i policije, ne zna se ko je šta, ne zna se ko je policajac koji ima kontakt sa kriminalcem ili kriminalac koji ima kontakt sa policijom. Kako vi to vreme doživljate? Recimo, kad njega pomenusmo, bilo je još puno u 29. takvih policajaca, verovatno i u drugim većim sekretarijatima, koji su držali sve pod kontrolom. E sad, veže se ozbiljan kriminalac i policajace na neki način vežu i onda je problem, 100 puta uhapsimo nekog, onda se pojavi neko iz drugog odeljenja, iz treće, nemoj, to nam je dobar čovjek, to ne je naš, ovo, ono, i onda gledamo, vagamo, da li je težina ovoga što smo mi uradili ili ovo što traži, pa uglavnom, ili se pojavi neki iz državne bezbednosti, kao to je naš čovjek, znaš, onda u to vreme
Znaš, uvek si sa nekom ručnom iz državne bezbednosti, znači da je značajan za, za državu, daj da ga pustimo, da li je to tako bilo ili nije, to je drugo, ali je bilo toga mnogo. I opet se vraćam da mislim da bez klasičnog tog načina operativnog rada, ja se grozim kad vidim visoki starešina neki, neću da ga pominje, da li je načelnik neke policije ili direktor, ministar, ne znam ko je, izađe na televiziju i kaže koga mi od policajaca vidimo u kafani ili da se druži sa kriminalcima, preduzet ćemo se. Pa s kim da se druži? S kim jedan policajac ovde iz Renjanina danas da se druži? Šta, sa tobom, sa doktorom, sa spikerom, sa... To mu je opis radnog mesta. Mora da nas svrati u kafić, da primi tu kafu, nije to nikakva korupcija, da ga neko časti, da popričaju, da budu na izvoru informacije. Sve se to gleda drugačije i onda imaš ove naduvane neke, po meni, mnogo naduvane, jer vidim posle da u svim ovim nekim postupcima gde su privođeni hapšeni policajci, polako se to negde raspline, stiša, znači da je imao neki razlog zašto se digla tolika pompa. 90. 90. su zanimljive iz mnogo razloga, dakle, ratno okruženje, sankcije, kolaps sistema vrednosti, prelazak iz jednog sistema u drugi, razbijanje države, stvaranje nove države, stvaranje novih bezbednostnih struktura i tako dalje. Kako se vi snalazite u tom vremenu i kakve su beogradske ulice bile u tom periodu? U to vreme, 92. godine, odlazim na Kosovo. Tada se sve išlo po nekom rasporedu, moraš pola godine da odradiš na Kosovo. Ja idem na 7 meseci u Prištinu, na visoku poziciju načelnika. Tada je još bio pokrajinski sup, znači načelnika kriminalističke policije tog nekog pokrajinskog supa, šalje me MUP i idem dole, budem 7 meseci. Srećom u tom mom nekom periodu nije se ništa mnogo dešavalo, nije bilo mnogo događaja, protesta, napada i tako dalje. Jedino je ozbiljan napad bio na u Glogovcu, na pružnom prelazu, gde su ubijeni dva policajca. Na pijaci još je bilo neko pucanje na policiju. Sve ostalo je nekako pripremano. Taj period je još njihov period pripreme. Družio sam se dole sa carinikom, koji je Mile, kaže, jel zna neko, mi pišemo dopise non stop. Kogod iz Nemačke dođe ili iz Evrope, donosi ove, nije transformatore, nego ove za struju, ove agregate. Kaže, oni se spremaju za rat. Kaže, šta će? Kaže, u svakom autu koji dolazi u ovoj nekoj feriji, letnjoj sezoni, svak donosi agregate. Znači da se spremaju za neke partizanske uslove ratovanja i, kaže, mi obaveštavamo o nadležne, ali vidim da niko nešto ne prati, ne reaguje. Tako, eto, to ti je ovako jedna pričica, da su se oni u tom nekom periodu kad sam ja bio polako pripremali. Kasnije ja se vraćam u 29. Na svoje pomoćničko mesto načelnika, ali se neki za pola godine se puno toga nešto promenilo, neki novi ljudi, novi kadrovi, novi načelnik. I ja, Sloba Krstić, pokojni, je bio načelnik SUP-a Čukarica i on odlazi na neko više mesto u Ljermontovu ulicu za nekog načelnika. Pošto smo bili dobri, on mi kaže, ej Mile, jer mu ja kažem, nešto se ne osjećam sad od kako sam se vratio sa Kosova ovde, baš kao što je bilo ranije. Ma kaže, dođi bre, ja idem sa Čukarice, dođi da bude načelnik SUP-a na Čukarice. Ma rekao, te je to, kakav, šta ću ja načelnik SUP-a na Čukarice, nema veze sa onim što sam razmišljao. Ali malo kad sam razmislio, još se konsultovao sa nekim ljudima,
Kaže to i odem ja, 4 godine sam bio načelnik SUP-a na Čukarici, to je zlatno doba za mene lično. Znači ti si na nekoj opštini treći čovjek po nekoj važnosti, mnogo ljudima možeš da učiniš te neke najsitnije stvari do krupnih, a nemaš nikako neko veliko zanimanje, imaš komandira policije koji drži taj uniformistan deo, šef kriminala radi svoj deo posla, dole upravne poslove ta šefica vodi, ti ujutru odradiš taj kolegijum, spakujem torbu i odem da igram tenis. Takav je period bio. Onda se viđaš sa finim ljudima, sve drugara i prijatelja što sam stekao, stekao sam tada. Jer sam tada i eto igrom slučaja, delili se stanovi, ja načinim Čukarici, logično da dobijem novi stan na Čukarici, posle toga dobijem još jedan veći stan isto na Čukarici i ostanem na toj opštini, a steko mnogo drugara, prijatelja, sve sa te neke pozicije, svakome treba nešto sitno, svakome treba lična karta, ubrzani pasoš, vozačka doza, znaš već kako to ide. I moramo reći da sa te opštine nije potekao ni jedan veći kriminalac, niti se formirao klan, za razliku od Zvezdare, Novog Beograda, Voždovca. Kad je u jednoj priči, pomenu smo ga malo, Petrušić, počeo da pljuje po meni, jer kaže, svi najveći kriminalci su, zahvaljujući Miletu Novaković, koji je bio gore načelnik, potekli sa Čukarice. Nijedan. Ja kažem, pa što ga neko ne pita, ajde reci koji. Nijedan veći kriminalac stvarno nije sa tog područja, nije zahvaljujući meni, ali tako se to podesilo. Daleko su bili značajniji Rakovački klan, Zvezdarski, Voždovački i ovi Novi Beograd i kasnije Surčin. Kasnije Zemun. Zemun i tako. Krenut ćemo na to, idemo na kratki blok reklama i vraćamo se u studio. Bez ustručavanja. Emisija Bez ustručavanja, KTV televizija. Nastavljamo životnu priču Mileta Novakovića. Govorili smo o 90-im, ali 90-te su se neoficijalno, ali faktički završile kada je o tom mafijaškom svetu reč, ubistvo Markana. Dakle, Srpska Nova godina, 2000-te, Interkontinental, Markan je ubijen i to nije samo, da kažemo, mafijaško ubistvo. Kontekst je mnogo, mnogo širi. Šta je za policiju značilo to ubistvo? Šta je za beogradski asfalt značilo ta eliminacija? Prvo da pomenemo ko Arkan. Arkan je bio bog u to vreme što se kriminala tiče i što se tiče te povezanosti, jer počeo je da se bavi politikom, učestvovao u svim ratovima i bio značajan u to vreme. Da li je negde moglo da neko Arkanu zatvori vrata kad nešto traži ili negde mogo je da završi šta hoće, i on je to vešto radio i koristio politiku. On je u policiji, on je mogao da digne tenziju kad treba, da smiri, da opomene, da uglavnom sve se u kriminalu beogradskoj na kraju vrtelo uz njih, sve ovi sitni stvari, a sve što je ozbiljnije, sve, on je to negde u nekom periodu pretero. Mnogo je reketirao, kogo se bavio nekim ozbiljnim kriminalom, nekim ozbiljnom pričom, on je tražio da uzme svoj deo i imao je takvu ekipu da od njegovog, ajde da ne preteram, zuluma nije se više moglo. I onda je ta neka ekipa, zna se koji su ti koji su i odgovarali za njegovo ubistvo i koji su pobijeni posle njegovog ubistva, prilike su se skupili i dogovorili da je momenat. A on, momenat je bio zato što je on totalno polako se opusti. Nije više imao oko sebe tu svitu, imao jednog tog maltene vozača koji ga je vozio, njega i gospođu. I tako se to i desilo u Interkontinentalu. Očigledno da je i upliv države u tom periodu, jer Arkan otprilike više nije bio toliko značajan za politiku tog vremena i verovatno je pušten
iz vodu, pretpostavljam da logističku neku nikad nije dokazano, ali imam pravo da pretpostavljam da logistiku oko ubistva Arkana da je dala tadašnja državna bezbednost, kao i mnoge kasnije ove neke druge stvari koje su se dešavale. Arkan je među prvima koji je otprilike sigurno i onda su oni odradili to kako su odradili. Zna se ko je, zna se sve, kao Arkanovo ubistvo totalno rešeno, zahvaljujući tom Mateoviću, koji ga je čuvao, koji je uspeo da reaguje i da pogodi ovog Gavrića. Mm-hmm. Gavrić je bio policajac, bio je i to uniformisani policajac koga su kriminalci angažovali i on je imao tu u glavi tu neko ludilo da prihvati tako nešto. Kakva su to vremena bila? Ubiti Arkana. Pa to, kakva su to vremena bila? U Interkontinentalu, pa to u filmovima ne. Jedan policajac puca, drugi policajac sedi sa Arkanom u Interkontinentalu. Tako je. Koliko se ta veza izgubila? Arkan je tamo odlazio, tamo se osjećao sigurno. Gospođa je išla po onim buticima, šetala, provodili se tamo, provodili vreme. E onda kad treba s nekim da se vidi, taj policajac koji je ubijen sa njim, on ga je zvao nešto oko neki pasoša da pomogne ili neki državljanstava nešto. Tu su se dogovarali i bio je ovaj drugi isto biznismen, kriminalac, ali ajde, koji je bio sa njima. Zamisliti sada koja je kuraž u ovom Gavriću da na takvom mestu sam priđe i ubije tri čoveka, to je stvarno neverovatno da čovjek koga niko ne zna. Mm-hmm. On je bio nepoznata faca u kriminalu. Kada se takva jedna... A druga ekipa koja ga je prihvatila, koja ga je vodila u Loznicu, to su sve već bili ozbiljniji kriminalci. Kad se takav jedan kriminalac tog kalibra eliminiše, to znači da ili služba ima neki drugi klan koji će postaviti na to mesto ili dolazi do velikog čišćenja? Očigledno je politička neka stvar da se kroz praćenje njegovih aktivnosti da se on okreće nekoj drugoj političkoj opciji i da više ne treba, a onda se prati njegove kriminalne aktivnosti, kaže više je dojadio svima i vrlo brzo se tu napravila kopča i ko će to da uradi. Svi su imali interes da njega tako, više nema. I to je odrađeno januar 2000. godine. Sada se moramo se vratiti na Zemunce. Zemunci, svi znamo da ne pričamo mnogo o njima, to stvarno se zna kako su postali, čim su se bavili, ko ih je digao, sve što im je napravio, Čume im je napravio, oni su bili maltene kod njega u nekom najmu, u radnom odnosu. Kratko samo, Dušan Spasojević sa juga dolazi u Beograd, pokušava se bavi fudbalom, ne uspeva, čak i u Nemačkoj pokušava, također ne uspeva, vraća se u Beograd, krađa automobila, Mileta Lukovića, koji je čak bio nekad i čuvar zatvora u Prištini, dolazi u Beograd, kreću da kradu automobila. Nepoznati 93. Tako je. Znači. Do 2003. su napravili imperiju. To. Znači, za 10 godina... Ali Čume im je jedna prva odskočna daska im je bio Čume. On im je dao vetar u leđa, on ih naučio, on ih ubacio u ozbiljne poslove i oni su radili za njega. Čume nikad nije očekivao da će mu oni okrenuti leđa. A teren se čisti kada oni počinju da svete Arkana. I sad, znači, odnos legije prema njima u to vreme nije evidentiran mnogo. Znalo se da neke zajedničke rođendane, neke proslave, slavlja da provode zajedno, ali oni su to držali pod kontrolom i kad je od države legija dobio zadatak da se reši ubistvo Arkana, ne samo da se reši, to se vrlo brzo policijski rešilo, nego da se očiste ti koji stoje iza toga, on nije imao u svojoj jedinici ljude koji to mogu da urade. Oni su više za šumu, za rat, za takve neke stvari, ali neko mu je trebao iz gradske te neke kombinacije. Pošto je on već sa ovima ušao preko žena, prilike njegova Aleksandra i Tanja Dušana Spasovića su neke
poznanice, drugarice i one su se tako družile i onda je Legija tu uplovio i svideli su ovi momci, ali je to sve držano pod kontrolom, imali su tajne sastanke na nekoj klupici u Zemunu, Legija nije voleo telefon, stalno je javke slao preko nekih drugih ljudi, njega nisi mogao na telefon nikad da uhvatiš jer znao je iz državne bezbednosti, družio se onoliko sa Vracanovićem koji je u to vrijeme bio načelnik za to i on je znao šta znači telefon i onda su imali te neke dogovorene sastanke preko prosjednika i tu su se dogovarali i došlo je do toga da Legija njih odabere da bi oni mogli da učestvuju, ovi to prihvate, Legija ih vodi kod Radeta Markovića u državnu bezbednost i pravi se taj sastanak i otprilike ovi. Ako im je Čume bio prva odskočna daska, Legija im je bio druga odskočna daska. Ovo je bilo u svemi. Oni počinju faktički da rade za državu. Ovo je bila raketa, Legija im je bio raketa. Oni su sada postali državni činovnici. Tako su se oni osjećali. Iako nikakav podatak nema da su imali te legitimacije, kao što se pričalo. Nikad to niko nije video. Ali oni su to pričali, oni su dizali to svuda gde se pričalo, da su oni sada rade za državu, rade za državnu bezbednost i onda se to brzo proširi u tom nekom kriminalnom miljeu i krenu oni da to čiste i krene ubije Lajinovića, onda ubiju Ćandu i ovog njegovog, kad je išao na sahranu Lajinovića, sačekaju njega, jure Skoleta, Skolet se dosta dobro krio, jure Skoleta, pokušavaju na par mesta i onda se organizuju gore na Vidikovcu, sačekaju ga ispred tog kafića, ali opet je logistiku dala državna bezbednost. I onda javlja im se, evo ga, Skole, priprema se da izađe iz kafića, oni se gore krenu za njim, pucaju na semaforu, on odgovori, onda se jure, sljedećih 15-20 minuta se jure kroz taj kraj Petlovog Labudovog brda i taj vozač koji ga je vozio nabode se u neki kontejner, oni pritrče i ubiju jednog i drugog. A sa njim je bio policajac iz Rakovice i oni, svi ti kriminalci vole da radi prolaza, radi legitimisanja, da ih voze i da budu uz njih aktivni policajci. I tog policajca, čak on je izašao iz kola i odšeto, niko nije hteo, a ovi su prišli i overili Skoleta. Umeđu vremenu, onaj što je bio do njega je već primio metak, tako da su samo ubili Skoleta odšeto. Policajac njega nisu, nije im bio interesantan. I onda krenu i dalje tu još Trlaja, ne znam koga su još već definisali, pokušavaju onoga Jusu, pokušavaju Andriju Draškovića, ali Andrija je uspeo da se skloni iz te priče i negde živi u nekoj egzotici, negde u inostranstvu, pretpostavljam, ne znam ni gde je. Ali uglavnom, oni tada neviđeno rastu i otprilike dolazi period sljedeća, vrlo važna stvar je 5. oktober. To je treća odskočna daska za njih. E sada, šta se dešava u policiji i šta se dešava na ulici kada se približava 5. oktober? Dakle, 5. oktober je prethodio 24. septembar. Milošević je izgubio izbore. Taj interregnum period između drugog kruga, odnosno prvog kruga izbora 24. i zakazanog drugog kruga, mislim da je 7. oktober, bio verovatno počinju intenzivni kontakti kako policajaca, tako i ovih žestokih momaka sa pretendentima na visoke državne pozicije. Velika izdaja, otprilike svi važni ljudi koji su bili oko Miloševića su to osjetili i polako su počeli da se sklanjaju od vrha policije, državne bezbednosti. Mi ste izjavili da i Boško Buha. Da, polako su se sklanjali, videli da dolazi neka nova neko novo vreme, da se oni sada ponude kao tu i to je onda pred 5. oktobar oni su Čume je imao preko Dragoljuba kuma Đinđićevog vezu sa
sa demokratima. I oni su napravili taj sastanak Legije i Đinđića, Đinđića i Boška Buhe, gde su obojica rekli, ako je narod odlučio, ako je takva sad situacija, mi se nećemo mešati, i tako i bilo. Ova Legija se prošeta, ono, pozdravio se s narodom i otišao, ništa nije radio 5. oktobra. Boško Buha je bio komandant brigade milicije koja je bila osnova za suzbijanje demonstracija do tada. Trebao je da interveniše, interveniše, ali odustao. Oni su se tako, i oni su isto povukli, tamo čuvali se nešto televiziju do kraja, ostalo su pustili. Onda je i televizija bila osvojena, sve je napravljeno u haos, Boško se povukao i kao nagrada svega toga Zemunci su se osetili da su oni mnogo važni, da su oni 5. oktobar, da ništa toga nije bilo, da oni nisu učestvovali. Oni su celu tu u njihovim ludim glavama, cela ta priča je plasirana, da su oni nagovorili Legiju, da su, nikad se bez njih to ne bi završilo. Čak oni su 5. oktobra bili i izneli ono oružje iz stanice milicije Stari grad. Onda su bili kod inauguracije tamo u obezbeđenju, naoružani, znaš, svi su se tu muvali. A da Čedomir Ivanović to sada demantuje, pa da su se 6. oktobra oni tu našli, ali... Ajde da kada, da oni uzmemo i to sa rezervom. Oni su priterali kombi, uzeli svoje oružje, otrali u Svirčane i zakopali. I dan danas negde to ima, nije negirao, to, ima zakopanih tih pušaka i oružja iz, koje je iz stanice milicije, iz Majke Jevrosime, iz Bača. I šta se dešava dalje? Ovi luduju, naši pobednici, došla demokratija, dolaze sad naši ljudi. Ti njihovi ljudi se nisu baš snašli. Očigledno je kod nas drugačije. Ne postoji država gde vlast u nekom periodu kriminalce ne angažuje za nešto. I onda to nešto je... završio si, kaži koliko to košta, izvoli, ne poznajemo se. Čisti računi. A kod nas je sve drugačije. Znači, nema ti para, ili se ne zna da to tako može, ili ne možeš ti parama da zadovoljiš ovu bagru, jer oni imaju daleko više nego što im treba, nego im se pusti da mogu da rade šta hoće. Zemuncima se totalno pustilo da rade šta hoće. Oni, znači, 5. oktobar već početkom decembra smišljaju otmicu. Kažu, sad je vreme. A kako su došli na ideju otmica? Zato što su puno radili krađe automobila dobrih i vraćanje za novac. I to je otprilike slično otmicu. Da, to je faktički otmica automobila. Oni ukradu automobil. Jedan deo odlazi u delove, verovatno ih sekuju. Ali najbolje automobile ponude vlasniku. Da, vi ste izjavili da su jednom 1000 automobila godišnje ukrali i vratili. To je rekao njihov Petrović, Saša Petrović, koji na kraju nije ni bio malo nešto, ali je lepo priču ispričao. Srećom za njega. Nije učestvovao u ovim završnim akcijama ubista Đinđića, nego se povukao u Novi Sad i odatle onda ispričao šta se dešava u njegovom periodu. I on sad kaže da, koliko se seća, da su hiljade automobila u tom periodu vraćali, pa ne svih za pare, nego krali su, a jedan deo najboljih su vraćali za pare. Znači, imali su u policiji, u Zemunu i u Novom Beogradu svoje ljude, oni im jave ko je vlasnik. Čak se dešavalo da zovu vlasnika, a vlasnik i ne zna da mu je sa parkinga nestao auto. Kažemo, evo moj auto tu, siđe, vidi, jeste stvarno, i onda kreće ta priča, hoćeš da otkupiš, kreće se sa nekom većom cifrom, a on kaže, nema ja te pare, pa ajde, koliko imaš, ispušta se da i nekih realnih 20.000, 30, 40, 50, sve zavisi od vrednosti automobila. Znali su oni, to je 20-30% od neke vrednosti. Svak bi želeo da plati, da mu se vrati auto. I to su radili. To je baš... Bili su pošteni. Nikoga nisu prevarili. Tako je. To su, ona, mi smo ozbiljna ekipa, mi ne varamo. A bilo je ekipa koje su varali, koje su neke ljude prevarili. Oni onda su lepo dogovore gde se nalaziš u kontaktu sa tim vlasnikom, kaže tu i tu.
pogledaj kroz prozor, op, prošeta se njegov auto, kaže, evo ga, video si ga, idemo, imaš li pare, nemaš pare, i tako se to završavalo. I otprilike skoro da niko od tih koji je prihvatio nije obavestio policiju. Znaš, makar u njihovom delu, bilo je verovatno nekih drugih grupa gde su vlasnici obavestili policiju pa su hapsili te, ali Zemunce nije niko. I onda im padne na pamet otmice, a drogu su radili non stop, to im je bilo kao normalna aktivnost i to nisu ni brojali kao neku veliku zaradu, a ispričat ću taj neki način kako su radili drogu. Kada rade za čumeta, bili su jako odani. Vi ste o njihovoj lojalnosti pričali. Još uvek su oni. I međusobno, dakle, odani Dušan Spasojević i Miletu Lukoviću, to krilo Surčinskog klana, i bili su lojalni čumetu. Tako je. U decembru mesecu prva otmica je bio ovaj mali Vuk Bajrušević, brat od pokojne žene od Trefa. I znali su da je ona u tom nekom Miloševićom periodu, da su oni napravili velike pare kroz cigare. I onda su, jer oni su držali sve ove free shopove na graničnim prelazima i trgovalo se na veliko, ulazili su šleperi cigara. I za kratko vreme, jer svi su u to vreme pričali, kad prođe jedan šleper od cigara, čisto ostane 300 do 400.000 maraka. Od te količine cigara, to su ogromne, to se prelazilo, tu je bila isto umešana država, državna bezbednost koja je to puštala. I to je ulazilo i Milošević i Marko, njegov sin, su i tu, Marko, verovatno, došao i on do nekog svog bogatstva čim se povukao i živi negde od neke lepote. Vi ste napisali dve knjige, Otmice zemunskog klana, Država ruke u vis. Došli smo do perioda kada se surčinsko-zemunski klan bavi otmicama, a kasnije su pokušali da otmu i državu. Kao što sam govorio i za neke druge goste, malo mi je jedna emisija sa vama. Zato, poštovani gledalci, ovo je bila samo prva emisija u kojoj ste čuli deo životne priče Mileta Novakovića, drugi deo od 2000. godine do njegovog završetka službovanja u policiji. Zato gledajte i u subotu od 20 časova emisiju Bez ustručavanja, gost će biti Mile Novaković. Bez ustručavanja.